Dobrodošli svetlosne godine, da iskreno, otvoreno i na naš način pričamo o nama zanimljivim i aktualnim temama. Ćao i dobrodošli u 9. epizodu našeg podcasta. Bravo! Danas smo Jelena i ja odlučile da pričamo o validaciji naše okoline, drugih ljudi, jel? Ali prije nego što počnemo sa ovom temom, želimo da se vratimo na naš klasik svake epizode, a to je šta je tvoje svetlo ove nedelje? Moje svetlo ove nedelje je definitivno što je moj brat bio kod nas u poseti nedelju dana i da smo se posle, nekih 2 meseca ponovo videli i družili i pored posla, iako sam dosta radila, sam se onako prilično opušteno družila sa njim, išli smo zajedno da jedemo i gledali smo seriju zajedno, tako da... Divno. To je definitivno moje svetlo ove nedelje i plus što sam konačno sela nakon što sam položila vozačku, da sam ponovo sela u auto i vozila par puta i nekako počela da prebrodim nekako taj moj dalje strah da vozim, tako da eto. A koje je tvoje svetlo? Aha. Koju seriju ste gledali? Jako me zanima. Ovo je toliki klasik. Mislim, ja sam tu seriju gledala i kad sam bila mala, ali eto sad smo krenuli od početka. Gledali smo Grey's Anatomy. Tako da... Da, jeste. Aha. Tako da nismo daleko dogurali, pošto dogurali smo do neke možda druge sezone, pošto je bio samo nedelju dana. Ali eto, i to pomoću Milaninog Disney Plus kanala. A koje je tvoje svetlo ove nedelje, Milana? Moje svetlo ove nedelje... Pa, eto, jedna nešto obično, to je da, odnosno nije obično, jer sam prethodne 2 nedelje bila tako umorna, tako da to što sam se danas probudila odmorna i što sam bila spremna za dan je bilo onako predivan osjećaj. Bukvalno se sećam prošle nedelje na postu i samo što ne zaspim. Baš je bilo loše. Da, i to ne znam ni zašto. Ne znam zašto sam uopšte bila toliko umorna. Ali eto, drago mi je što sam konačno uspela da se odmorim za vikend, onako baš sam se posvetila sebi, ali imala sam neki dobar balans između rada i odmora. Tako da, eto, drago mi je jako zbog toga i jako zahvalna što sam, što je mogućnost da se odmorim. Jako lepo. Da, koliko nekako previdimo i san kao jedan bitan deo kvalitetnog života ili jednostavno da bi ti energija bila na nekom nivou, koliko je bitan zapravo san i ne znam. Da, sve ti tako nekako osnovne stvari kao što su san, voda i hrana. Rekla bih da kada smo zauzeti odu u neki drugi plan, što je loše, jer to je ono što će te održati u mogućnosti da radiš te stvari koje si sebi zacrtao da uradiš. Definitivno. Mogu samo da kažem nešto pre nego što počnemo? Ajde, da, reci. Mogu da budem iskrena da kažem da sam prilično nervozna, jer nismo snimale sad neko vrijeme, par nedelja, ništa dramatično, ali mislim da će mi biti lakše ako kažem da sam trenutno nervozna, to jest uzbuđena, ali tako je. Drago mi je da si to podijelila. Da. Ali sada mislim, validacija drugih ili ti, ja bih možda rekla, znate da obožavam da kažem, stvarno mi je nevjerovatno kako se sve to poveže jedno sa drugim, ali jeste tako i mislim da je, validacija jedan, čak i možda najveći koren svih naših neprijatnih emocija i kao svih naših životnih odluka. Odnosno, što hoću da kažem jeste da mi svesno ili nesvesno dajemo značaj drugim ljudima, njihovim mišljenju o nama. Da li je to neka sitna stvar kako danas izgledaš, da li ćeš se nekom dopasti. To je ono banalni primjer koji svako radi. Da li je to, da li ćeš se uklopiti u neku grupu, da li ćeš, ne znam, upisati dovoljno dobru srednju školu da bi tebe kada neko sretne rekao wow, a ne kao lepo. I mislim, od tih malih reakcija do nekih većih, mislim da je ta naša potreba za validacijom drugih svuda oko nas i zapravo kada pričam sada o ome,
možda čak, ne da kažem da nije to loše, ali to je vjerojatno neka ta ljudska potreba za kao unity, da svi budemo onako ujedinjeni, da svi budemo prosto ljudska potreba za kao socializing i vjerovatno da u jednu ruku i to radimo, ali treba se povući neka granica kada je ta validacija nepoželjna, da kažem. Jer ne treba uvek da imate da biste radili nešto u svom životu. Slažem se u potpunosti. Htjela sam ovo pitanje da ti postavim kasnije, ali kad si ga već načela, htjela sam da te pitam gdje ti vučeš granicu između mogu da prihvatim tuđe mišljenje i mišljenje koje mi služi i to kada mi to mišljenje ne služi. Gdje je tu za tebe granica? Do koje granice i do koje mere je u redu da prihvataš mišljenja, a kada već treba da kažeš ok, sad ću se okrenuti sebi i na kraju krajeva ne zanima me šta drugi misle. Triki pitanje, iskreno nisam nikada o tome razmišljala, ali šta mi pada na pamet jeste kao prvo od koga ja tražim tu validaciju ili ti ko mi daje taj neki savjet ili šta god da mi priča ta osoba. Da li je to neko koga ja cenim, koga volim, ko znam da želi dobro za mene. Jer imate ljude koji će vam bukvalno doći i reći nešto samo zato što žele da, ne znam, ne uspete ili prosto su iskompleksirani. Žele to da projektuju na vas. Tako da, ne znam, eto, od koga to dolazi, ali isto tako, sada tu može biti ono kao, ali šta ako meni moja mama kaže ili tata ili kogod, koji ja jako volim, ali prosto ne slažem se sa tim. Kao da li to znači da treba da uzmem njen savjet ili ne. Da. Mi imamo svi tu neku intuiciju i kao uvijek treba da pratimo sebe i da znamo šta najbolje za nas, iako nekada drugi, kao što su roditelji, nekada mogu da znaju. Jer prosto imaju onako više iskustva i sad malo idemo okolo naokolo, ali ne znam, baš je onako, morate dosta da budete sigurni u sebe i da znate ko ste i šta ste, da biste mogli da povučete tu granicu, ja mislim. Jeste. Jer mislim da, nadovezat ću se ovdje, mislim da ne možemo toliko da utičemo na to koliko i kada i kakve komentare ćemo izazivati i kakve reakcije. Da. Naravno, do neke mere možemo, ali to manje više nije ni cilj da utičemo toliko na to kakve ćemo komentare i reakcije izazivati, nego naša vezanost za te komentare i vezanost našeg tako da kažem, našeg unutrašnjeg osjećaja za tuđe komentare. Znači, komentari tuđih ljudi ne moraju nužno da se smanje ili da budu nužno pozitivni uvek, ali naš unutrašnji osjećaj ne mora da se sada srozava ili htjela sam da kažem da mi ne možemo nužno da utičemo na tuđa mišljenja i na reakcije koje ćemo izazivati i na količinu istih tih reakcija. No ono što možemo da utičemo je na naš unutrašnji osjećaj i na to da negativan komentar koji možda dobijemo ne mora nužno da znači da će se naša vrednost i naš unutrašnji osjećaj srozati. I ta neka vezanost za komentare drugih ljudi i savjete, dobronamerne savjete koji... I to je kritično već. Šta su zapravo dobronamerni savjeti? Osoba može da ima jednu nekako dobru nameru, ali da to za drugu osobu ili kome je taj savjet namenjen uopšte nije najbolje. Da. Tako da mislim da je granica jeste, bar po meni, da li mi taj savjet služi ili da li mi taj komentar služi, da li me onako ojačava ili da li me spušta i čak i kada dobijemo neki negativan komentar, da ne moramo da srozavamo našu vrijednost, da se vezujemo za taj komentar. I to se opet vraćamo na to koliko ste vi sigurni zapravo u sebe, koliko je taj vaš temelj zapravo jak. I taj temelj se naravno gradi godinama i vjerojatno će se graditi do kraja našeg života, ali se bazično vraćamo na to pitanje kad ugasimo sva svetla, kad se sklone svi ljudi, svi komentari, kad ostaneš ti sama ili ti sam ili mi sami sa našim bićem, kako se ti tad osjećaš? Da li si ti zadovoljna sa samim sobom? Jeste.
To sam sad htjela da kažem zato što da li mi taj komentar suči što si malo pre rekla, možda može da ti služi, ali najbitnije je to kako se ti osjećaš. Jer ako si ti, ne znam, srećna time što radiš i dođe ti neko i kaže ti, baš mi sad pao dobar primjer, a to je, pao mi je dobar primjer na pamet. A to je, znate kako uglavnom umjetnicima ljudi kažu, ma šta ćeš da budeš umjetnik, da budeš slikar, od toga nema para, nećeš se zaraditi, ceo život ćeš da se učeš vamo tamo, bla, bla. Ok, taj savjet, da li ti služi realno? Da, i kao, možda je to i efekt, ako sagledamo i sami umjetnici kažu da se oni dosta često muče i kao da nije im sve bajno i sjajno, ali da li si ti srećan dok ti radiš to? Jer ako si ti srećan, tebi će to što se ti pod navodnicima mučiš biti u drugom planu. Ti ćeš uvijek moći nešto da radiš, ali bitnija ti je ta sreća. Zašto otići da budeš, ne znam, doktor umjesto da budeš umjetnik samo zbog para, samo jer su ti drugi rekli da tamo ima nečega boljeg. Da. Nekako, to mi onako, slušaj sebe, gde te srce vodi, gde si ti srećan i iskreno, sve dok si ti srećan i dok voliš to što radiš, dok voliš to šta si, ti ćeš uvijek uspjeti da napraviš nešto dobro od toga. Bilo da je to da napraviš to sebi posao ili da ne znam, da se nekako proguraš u školi, u društvu, šta god, uspjećeš. A još jedan savjet, na primjer, koji je meni pomogao, jeste to da kad god ti neko da savjet, zapitaj se da li želiš da budeš na njegovom mestu. I to ne mora da znači kao mesto, životno mesto, već mesto u tom dijelu u kom te on savjetuje. Ako te savjetuje za posao, a on je, ne znam, neko ko nije iz tvoje industrije ili neko gde ti, ako ti imaš mnogo veće ambicije od te osobe, jer postoje osobe sa različitim vrstama ambicija, to i o tome možemo isto pričati jednom. Jer to je nešto o čemu mi često diskutujemo. Prosto zašto bih ja onda slušala tu osobu koja nema ambicija, a ja sam prepuna ambicija. Kao taj savjet možda jeste što ti kažeš kao dobronameran, ali ne služi mi. Zato što ja ne želim da budem tamo gdje je on. Jeste, dobronamerno ne mora nužno da znači da je dobro za nas. Dobro za vas. Jeste. I da se nadovežem na to što si rekla, možete pitati osobu koja je toliko, ne znam, razočarana u ljubav, da li postoji prava ljubav i ona će vam reći naravno da ne, zato što je koliko puta bila razočarana, ali pitajte osobu koja živi pravu, bezuslovnu ljubav i pitajte da li postoji istinska ljubav i dobit ćete isto jasan odgovor i samo zapitajte se od koga prihvatate i čiji savjet prihvatate. Tako da. I sljedeći aspekt o kojem smo htjeli da pričamo jeste da produbimo malo to šta znače ti loši komentari drugih ljudi. Da li ti komentari i koliko zapravo govore nešto o nama i da li uopšte govore nešto o meni kao osobi ili više govore o toj samoj osobi od koje potiče taj komentar. I uzet ću 2 primjera iz mog života, prilično skorašnje mogu da kažem, gdje sam, ajde počnem ovako, počela sam sa glumom pre 1 godinu dana i u jednom od tih kurseva je bila jedna devojka koja me je od prvog časa, drugog časa nekako iritirala, mogu tako reći. I naravno nisam ja tome pridavala neku veliku pažnju jer bilo je tu i drugih učesnika i tu su moji zadaci i skroz su neke druge okolnosti. Ali u jednom momentu sam se zapitala posle 1 mjesec, 2, zašto mene šta je to mene, koji deo mene je iritiran tom osobom. I onda kad sam pomislila to, odmah mi je sinulo da mene ta devojka zapravo podsjeća na moju jednu bivšu drugaricu, da ima sličnu boju kose, ako ne istu boju kose, čak i liče, dolaze iz sličnog govornog područja, imaju sličan naglasak. Ja sam bila mind blown da je moj mozak napravio tu neku konekciju
između te dve osobe i da sam se ja već nekako od početka osjetila iritirano tom devojkom, iako mi devojka ništa nije uradila. I zašto govorim zapravo sve ovo sada, jeste da osvestite i da osvestim ja sama, da ja u tom momentu nisam nekako se zapitala i osvestila odakle potiče taj moj osjećaj prema njoj. Ja bi nju karakterisala kao iritantnu osobu ili osobu koja me nervira. I to vam govorim zato što mnogo stvari koje čujete drugih osoba zapravo 95% govore o toj osobi i o emotivnom nivou ili emotivnoj situaciji u kojoj se oni trenutno nalaze. Znači ne govore to što sam ja mislila da je ona iritantna, to ne znači da je ona iritantna, nego to je moj mozak i moje osjećanja koje sam ja projektovala na tu osobu. Da. Tako da, eto, ne znam. Jako mi je fascinantno da se izdešavale tako neke te situacije i kao da nisam bila svesna u tom momentu, ja bi možda ispričala priču i rekla, to je ta iritantna osoba. Zapravo ne, to je moj mozak koji je napravio priču o tome svemu. Ali jako hrabro od tebe što si kao zastala i rekla, ok, zašto me nervira, kao hajde da razmislim i da poradim na tome, zato što možete i sami da se samo prisjetite bilo koje negativne emocije koje ste osjećali, ne osjećate se lepo. Prosto ne osjećaš se lepo kada te, ne znam, neko iritira ili kada se ljuti ili koju god negativnu, neprijatnu emociju da osjetite. Vaše tijelo, vi se nećete osjećati lepo. I kao zašto biste želili da stavljate sebe kroz to samo jer ne želite da radite na nečemu i da samo malo odete dublje u taj problem i pogledate. Da. Ali ja, na primjer, šta imam problem jeste da razumem te ljude koji imaju te negativne komentare. Sad ti nisi navela negativan komentar, ali tako si započela priču. Dok, na primjer, znam da si ti jedna od osoba i zato jako želim ovdje da pričamo, zato što si ti ona od osoba koja će reći, ne znam, sada neko se prema malo nije ponašao lepo i sad ja to kažem Jeleni i koja ne mogu da verujem kao zašto imam potrebu se tako ponaša, Ja znam da ćeš ti reći kao dobro, kao sigurno je, ne znam, ta osoba povređena, sigurno, znaš, kao svašta joj se dešava u životu da bi projektovala svoje emocije na druge. Da. I kao dok ja to razumem, ja to i ne razumem, jer sam u fazonu, nikom nije život savršen. Naravno. I nikom nije sve lepo i to nije izgovor da se drugi ljudi napadaju i da se to projektuje na druge. Ima se smo sad malo otišli iz teme, ali i dalje mislim smo da nismo. Zato što nismo, jel? Mislim da nismo, da se vratim korak nazad. Doći ću na ovo što si rekla. Dobro. Da se vratim na to što sam rekla o mišljenjima drugih osoba o vama. Nekako, kad bi ovo nekako morala da predstavim onako metaforički, ja nekako zamislim da svaka osoba ima svoj mali objektiv kao svoju malu kameru kojom gleda na vas. I ta kamera ili taj objektiv je napravljen od svih mojih mišljenja, vrednosti, načina odrastanja, kulture. I to je samo jedan način gledanja na vas, a postoji milion. A naravno postoji i to kako ti vidiš sebe i znači ono kako ja vidim tebe i ako te deklarišem kao iritantnu osobu, to je samo moj objektiv koji može biti zamućen svakakvim stvarima i ružnim i traumama i triggerima i tako dalje. I to uopšte nije univerzalna istina, jer da sad ne idem previše u neku spiritualnu stranu, ali mislim da smo, ali nekako uvek krenem na to sve, jer neka univerzalna istina po meni jeste da smo svi ovde iz neke ljubavi i da možemo da budemo fizički vessel of love. Ne znam kako bi to rekla. Kao neki izražaj ljubavi ili neka ekspresija ljubavi, eto. Tako da je taj objektiv može biti stvarno samo jedan. Vi birate. Jedna osoba. Da. Da, vi birate kako želite da objektiv izgleda. Šta sam htjela, mislim da šta je bila onako kao breaking point za mene što se tiče
toga da li želim ne osudu, nego potvrdu drugih ljudi, jeste to kad sam shvatila ali to ništa nije bitno. Kao niko ne razmišlja o meni. Bukvalno ljudi vas vide, zaborave vas za sekund i kao na kraju dana niko neće leći u krevet i reći jel se sećaš one Milane što je išla u ovu školu, ili jel se sećaš one Milane što je ovo obukla, ili što je ovo uradila, ili sa kim se družila. Kao ljudi su zauzeti razmišljanjem sobom i svojim obavezama i kao najbitnije da li sam ja srećna. I mislim da opet sve se to nekako tako povezuje, da kao ako ste vi srećni i zadovoljni sobom, takvi ćete ljude onda i privlačiti. Nećete imati drugaricu koja će vas osuđivati, već ćete privući onu koja je isto srećna i zadovoljna i koje neće smetati šta god da vi radili. I nekako kao embracing yourself, da slavite to što ste unikatni, što ste jedinstveni, što mislim da je jedan banalni primjer to što sam ja pre stalno voljela da imam savršene stvari, u smislu dođem kući i vidim da ne znam, ima slučajno moja nova stvar neku tačkicu ili onako ne znam, konac ili šta god da je. Ili patike, nešto kao. I onda se iznerviram kao oh my god, kao ne mogu da verujem. I onda sam rekla što? Mislim, ovo se sad može kao da se aplicira i na nas ljude, jeli? Kao zašto bih se nervirala, zašto samo ne bih prihvatila i rekla aha, to je ono što čini moju stvar posebnom. I ja sam to počela da radim i ne samo da sam prestala da se nerviram, već sam onda to nekako prenijela i na sebe. Baš sam zato posebna. Baš zato što imate, ne znam, drugačije oči ste posebni, baš zato što se drugačije izražavate ste posebni, zato što imate drugačiju priču ste posebni, ali to će moći da je vide samo oni ljudi koji su srećni i zadovoljni, koji su spremni da prihvate druge. I morate da ih nađete i da nekako kao zajedno cherishujete vas i sebe i da prosto igraš kad ti se igra i da se smeješ kad ti se smeje i da budeš svoj bez pitanja da li ćeš se nekom dopasti. Jer ako se nekom dopadneš takav kakav nisi, onda si ti nesrećan. Da, jer prvo treba da se dopadneš sebi, zar ne? I da radiš stvari za sebe. I što si rekla, često mi se dešavalo da se, evo, iz mog primjera, da sam spustila da mi tuđa mišljenja, negativni komentari jako dopru do mene, i da me jako nekako spuste. To mi se uglavnom dešavalo pre, u nekim tinejdžerskim godinama, sad ne toliko. Ili, skoro ne uopšte, ali dešava se i dan danas. I nekako, šta je meni tad pomagalo jeste da razmislim da negativni komentari i neki uvredljivi komentari, osoba koja je srećna, koja je zadovoljna sa sobom, nikada, ali nikada neće otići do druge osobe i reći joj, izvini, kako ti je ovo ružno, izvini, kako si ti ružna, izvini. Ne. Ona je toliko fokusirana na sebe i zadovoljna sa sobom da nema vremena i ne želi. Zašto bi osoba koja je na visokoj vibraciji i fokus i srećna i zadovoljna, zašto bi ona uopšte išla do tebe i rekla ti nešto ružno? Zato što manje više ti kad nešto ružno kažeš drugima, to je emocija koju ti provociraš izražavaš u sebi. Da, izražavaš i provociraš u samom sebi. Znači, prvo treba da ti provociraš to u sebi da bi to izašlo iz sebe. I onda da se zapitam, onda je to osoba sigurno koja je u nekom aspektu nesigurna, nezadovoljna, ako mora mene da spušta. A s druge strane, ako ona vidi potrebu da mene spušta, znači da sam ja na već višem, pod znacima navoda, višem nivou od nje. Da. Što se vraćamo na to da ne volim da kažem da ljudi namerno spuštaju druge, ali dešava se zato što osoba sam koja verujem u ljudsku dobrotu i zajedništvo i da smo tu da jedni druge stvarno podržavamo,
ali nažalost dešavaju se stvari, Da. ali iskreno i sve manje. Da vas neko namjerno sad spušta. Iskreno. Ali znaš zašto? Znaš zašto? Zato što se ti više ne krećeš u takvom društvu. Da. Zato što smo Da. izrasle smo, zato što znam tačno na što si pričala, kao o čemu si mislila, jer ja sam isto tako bila u svojim teenage godinama, ono tipa do neke 16-17 godine. I tako se družiš sa nekim osobama koje uopšte niti su dobre po tebe, niti onako ti prijaju, a prosto imaš tu neku potrebu da se uklopiš i onda trpiš to. A ti njihovi komentari su toliko ružni i nekako, ne znam, bukvalno da ne poželjeti kad setim tog osjećaja. Sada vidim takvu osobu u nekom društvu, bih počela da trčim od nje. Bez zezne bih počela da trčim jer ne želim takvu osobu, ne želim takvu energiju u svom životu. Ne želim da me neko ismeva zbog načina koji hodam. Kao, hello, ono, pusti me na miru. Ali da, nema ih više zato što smo, ali to je to, izrasle smo u te osobe koje želimo da budemo. Znamo ko smo, znamo šta smo, srećni smo. I takve ljudi privlačimo. Takvih ljudi se držimo. I nećeš dozvoliti sebi, iskreno, to je ne samo poštovanje, da se družiš sa nekim ko te konstantno spušta, ko je ljubomoran na tebe, ko je prosto, ko u tebi izaziva ikakvu negativnu emociju. To je meni ne samo poštovanje. Eto. A htjela da te pitam, šta ti misliš o onome, pošto dosta puta čitam online, pogotovo tih nekih influencerki, kao kada ih pitaju kako reaguješ na negativne komentare. I onda one kao savjet daju, komentari ne treba da vas se tiču kao ni pozitivni ni negativni. I kao kako može da te se ne tiče. Ok, možeš da istreniraš svoj mozak da na negativan komentar kaže ovo je osoba koja mene ne zna i ja nema potrebe da se nerviram oko ovoga, oni su očigledno nezadovoljni u svom životu i jako mi je žao što imaju potrebu da se ovako izražavaju. Ali kao kako da ne dozvoliš da te pozitivni komentari pogode? Kao zar ne težimo svi ka tom nekom praisal i kao da budemo podignuti? Ne mislim u smislu kao ja sam kraljica, ali prosto svima nam prija kad ti ne... Šta sad ti meni dođeš i kažeš lepa ti je kosa i kao naravno ću kao ja hvala, kao drago mi je što si zapravo možda to kao drago mi je što si izdvojila svoje vreme da mi kažeš da mi je lepa kosa. Drago mi je što si odlučila to da mi kažeš. Mislim, kako da ne osjećam emociju kada mi neko da kompliment? Ne razumem to. Razumem. Da. Imala sam tako nešto već u glavi, to je neko pitanje, ali da, jako zanimljivo, jer živimo u svijetu ili u vremenu gdje je taj individualizam jako propagiran. Individualizam u smislu ja sam sama, ja sam sebi dovoljna, ne treba mi potvrda od ovoga, ne treba mi niko, samostalnost, ja najbolja i sve, ja ću sve sama, ne treba ti niko. I dok se s jedne strane slažem s time, s druge strane mislim da nas to toliko i otuđuje i da nas sprečava da u momentima kada nam je stvarno loše tražimo pomoć, jer se meni to dešavalo. Jer kao ja mogu sama, ja sam samostalna, ja sam jaka, vamo tamo. Sve to stoji, ali to ne treba da nas ograničava od drugih ljudi, od naše prave, istinske zajednice, naše porodice i od toga da možemo da tražimo pomoć od drugih bez da se osjećamo loše. Tako da se definitivno i dalje slažem s time da smo tu da bi bili i da bi ispunjavali sebi želje i da bi nas zastupali, ali da ne treba da se ograničamo od drugih. Ali da se nadoveže na tvoje pitanje, kako da te... Pa ne znam, iskreno. Kao mislila sam više kao, da li misliš da je to moguće? Da li misliš da je moguće da ti mi dobri komentari... Mislim da je moguće. Misliš da je moguće? Mislim da je moguće. Pa definitivno ljudi koji su u svim tim nekim spiritualnim krugovima, svojim rutinama, neki guru i verujem da su oni toliko, da kažem, unattached, nevezani za tuđe komentare
I mislim da je to donekle i dobra stvar do granice. Jer mislim da negativni komentari definitivno ne trebaju da nautiču na nas. Mogu možda da nas zapitaju da li bi mogli da li je to neka konstruktivna kritika. Ali pozitivan komentar, znaš šta mislim da je granica? Da li ću ja moju vrednost da merim u odnosu na taj komentar? Taj dobronameran ili taj dobar komentar ili pozitivan komentar može da nas onako podigne u lepom smislu, ali da se ja onda ne osjećam kao aha, ja sam sad vredan zato što je mene ta osoba potvrdila mi to nešto ili rekla mi da je rekla mi da sam lepa, nego ja znam da sam ja već vredna i ovo je kao neki dodatan plus koji ne mora da bude tu, jer ja sam svejedno već osjećam sa sobom i dobro sam sa sobom, nego kao onaj kao plus neki poen. Razumiješ? Kao da ne moram da prikačim tu odmah vrijednost na to. Jako mi je drago što sam ti zapravo postavila ovo pitanje što smo sad pričali o ome, jer mi se upravo upalila lampica. A to je da ja mislim šta se po tim misli da ti ni pozitivan komentar ne izazove nikakvu reakciju. To se ne odnosi zapravo na to kao jao hvala ti što si izdvojila vreme ili kao naravno će se ti nasmejati reći kao hvala, ali to se baš odnosi na ono isto kao i za negativno. To što se tebi ne dopada moja kosa ili dopada moja kosa neće uticati na moju odluku da li ću ja nju da zadržim ili ću da je promenim. Kao to što, ne znam, meni neko dođe, pošto ja sad, na primjer, razmišljam sa ofarbom i sada meni neko dođe kao, jako ti lepo stoji brown kosa, kao super, nemoj nikad dirati, da mi kaže nemoj nikad dirati ili mi ne kaže, to ne treba da utiče na moju odluku da li ja planiram da se ofarbam ili ne. Ja mogu reći kao hvala što misliš da mi lepo stoji kosa, hvala na komplimentu, hvala na izdvojenom vremenu, ali prosto to je to, kao ne znači da sad ako meni neko kaže prelepo ti postoji ova haljina, da ja samo tu haljinu treba da nosim. Kao prosto primeti komentar, zahvali se, ali isto kao što ni za negativno neko ti kaže odvratno ti stoji haljina, pa nije da nećeš i više nikad obući. Isto tako jeste, da. Ok, jako mi je drago. Kao, ovo mi je sad otkrila sam Ameriku. Da, pa i mislim, nekako ovo je bio iskren odgovor i nisam znala kad si mi postavila to pitanje, nisam znala šta ćete odgovoriti, ali nekako, ne znam. Hvala ti što si mi ga, go with the flow i hvala što si mi ga postavila, iskreno, jer nekako produbljujem ovu temu. Pa da, to očigledno smo se obe nekako. I jako mi je drago što smo ovo, da kažem, uhvatila live, to naše produbljivanje naših misli, emocije. Eto vidite, ja pre par minuta sam mislila da pozitivni komentari moraju da utiču na vas. Samo očigledno da nisam razumela šta sam pričala. Ali, na primjer, šta je tebi pomoglo sa borbom, kao šta će drugi misliti o meni? Šta mi je pomoglo? Pa definitivno mi je pomoglo sad što se tiče osoba oko mene, kakve osobe i kakve prijatelje i kakve ljude dopuštam u moj život, kome pružam neki pristup mom ličnom, bliskom životu. I to su ljudi čije ću savjete rado prihvatiti. S druge strane, mislim da mi je njihova podrška tih stvarno sržnih ljudi u mom životu jako bitna. Isto toliko koliko mi je bitno i koliko sam gradila odnos sama sa sobom i postajala sama sebi moj najbolji prijatelj. I to je put koji se ne završava. Jer do prije 2 godine ja nisam mogla da kažem da sam ja sebi najbolji prijatelj, nego sam tokom prethodne, pogotovo 1.5-2 naučila da se nosim sa sobom, da se slavim, da znam šta mi treba, da znam šta mi je potrebno, da znam šta su moji triggeri i taj neki balans između gradim odnos sa sobom i taj neki uzak i meni jako drag krug ljudi oko mene koji su tu da me podrže i da ja njih podržim, je to nešto što gradi tu moju sigurnost sa kojom ja idem u svaki drugi odnos i svaku drugu situaciju. To je neka ta stabilnost koja je meni potrebna.
da znam ko sam i da su tu ljudi koji me znaju i vide mene kao osobu i kao biće koje ja zapravo jesam. Jeste, to što si sada rekla kao znati ko si, upoznati sebe i graditi svoje samopouzdanje na osnovu toga ko si ti, a ne na osnovu toga šta drugi žele da ti budeš. Jeste. Znači kada imate samopouzdanje i kada znate ko ste, tada vas neće zanimati šta drugi misle i o vama i njihovi utjeci. Ali sad mi je nešto palo na pamet, moram samo to da prokomentarišem, odnosno nešto da skrenem pažnju na to. A to jeste da se dosta puta možemo osjećati, na primjer ja koja sam u potpunosti sigurna u sebe, imam samopouzdanja, znam ko sam, znam gde ću tek biti i gde sam sada, kao svesna sam sebe. Imam potrebu da se za neke stvari i dalje opravdavam, kao, ja radim ovo zato što, kao ne, ti to radiš. Ti radiš to i kao tačka. Kao ne moraš nikom da se pravdaš zašto ti nešto radiš. Ako, evo reći ću i primjer, a to je da ja imam 2 posla. Jedan je na koledžu kao pomoćni asistent, a drugi je u pubu. I kad dođemo do te teme kao gde radiš, kad dođemo do te teme da imam drugi posao, jel? I ja kažem ko radim u pubu i imam tu potrebu da se opravdam, odnosno da njima ja napravim mišljenje, da ne bude kao, a gle, ovu radi u pubu, već da bude kao, radi u pubu zato i zato. Što je zapravo jako loše, ali to je nešto što je nama ugrađeno, zato što su ti neki sad u ovom primjeru poslovi viđeni kao loši. Kao loše raditi u prodavnici, loše raditi u kafiću. Zašto? Ja baš mislim da kad kažeš nekomu da radiš u pubu, meni to baš zvuči cool. Evo iskreno. Ne, znam, nego kažem da su nam ugrađeni. Mislim, idi u Srbiju. I razumeš? I kao, ne znam, reći će da to nije, ne znam, prava karijera ili da to nije dobar posao ili šta sve ne. Ali kao za svakog... Ko će to reći? To će reći oni ljudi koji su još niže od toga otprilike. Da, jeste. I to samo opet... Mislim, ali samo to pokazujem zato što prosto ja sam nekako odrasla sa tim mentalitetom oko mene gdje ti poslovi kao nisu... Ne znam kako da se izrazim. Jel znaš na šta mislim? Znam, mislim da je do toga ja volim to da kažem na engleskom jer nemam i dalje nisam pronašla pravi prevod na srpskom, a to je own it. Own your experience. Šta god je tvoja istina, šta god bez potrebe da ceo drugi svet, tvoj život i tvoja situacija, ono što ti radiš i tvoje odluke treba stvarno tebi da imaju smisla i ne moraš da objašnjavaš drugima i da drugima imaju smisao. Jer kao, ne znam, možeš u tom momentu da uključiš taj bad bitch mode, ne znam. Jeste, hoću samo da kažem da ne mislim da su to loši poslovi uopšte. Ali ta potreba da se ja pravdam kao zašto? Ne. I onda to sam primijetila kako to automatski radim. Kao što automatski nekad kažete izvini za nešto za što ne treba da se izvinite. A zašto? To je opet isto ta potvrda. Ne? To je kao, da bi oni mislili kao dobro o meni. Da, ne samo potvrda, nego ja sam shvatila da ja sam toliko govorila izvini, pogotovo na poslu, jer radim u bolnici koja je puna hijerarhije. Doktori, pa profesori, pa mi kao, da kažem, sestre ili mi kao učenici koji smo na dnu te lestvice i počinjemo polako da se uspinju. Ja sam govorila izvinite konstantno, dok nisam shvatala da i to su ljudi, ti profesori, ti doktori, to su sve ljudi. Imaju isto strahove kao i mi, imaju iste, ne znam, potrebe, imaju porodice, to su ljudi. Da. I to da ih stavljamo na toliko te lestvice, ok, jesu oni na poziciji, ali nekako ja sam toliko sebe spuštala, ili to je imalo nešto i sa mojim samopouzdanjem, jer kao ja sam toliko samu sebe već spustila dole, ne znam, ali u posljednje vreme primećujem da se to stvarno menja.
kod mene Da. i da ih više, da sve više tamo gledam kao da smo na istom nivou, kako da kažem. Da smo oči u oči. Ne znam kako bi to Jer rekla. jeste, svi ste ljudi. Jer realno tu smo sa jednim ciljem da pomognemo drugim ljudima i pacijentima, tako da svi smo u istom timu, da kažem. A i niko od njih neće otići kući i reći jao, Jelena mi nije rekla izvini ili jao, Milana radi u pubu. Kao, koga briga? Koga briga? Bukvalno. Samo kad pomislite jao, šta će ove reći, šta će oni reći, samo se koga briga? Koga briga? Nikoga nije briga. Eto. Ali stvarno jeste tako. Koliko mi zapravo mislimo sami nama. Da li ste vi nekad otišli kući, ili ja sad pitam, da li ste nekad otišla kući i sad komentarisala, jao, kako je ova druga osoba ispala glupa? Ne, ali zato razmišljamo o tome kako sam ja ispala glupa. A niko drugi ne razmišlja više o tome, mislim. Da. Eto. Ne, to je samo naši mali demončići u našoj glavi, ali samo kada vidite da se pojavljuju, samo ih zaustavite. Znači ja kad sam shvatila taj pattern kao opravdavanja, ja sam rekla kao ne i nećeš to raditi i sad se zaustavim svaki put. Samo kažeš taj jedan deo rečenice, ne kažeš izvini. Prosto reci zašto je mene briga šta će oni reći. Ako ta mene osoba voli, ona će mene prihvatiti u svakoj fazi i bit će tu da mi pomogne. Ako ima nešto negativno, da kaže ćao. Bukvalno ćao. Ne treba ti takva energija. I eto, lepa epizodica. Da, morat ću da samo nadovežem pre nego što završimo. Pomenula si te patterns ili te obrasce ponašanja. I time što mi sad te obrasce menjamo, mi bukvalno, meni je to fascinantno, imamo moć da kreiramo nove sinapse u našem mozgu time što menjamo onako intentionally, sa namerom, menjamo naše odgovore i naša ponašanja. Znači, menjamo i pronalazimo, naš mozak ima moć da pronađe nove sinapse i da stvori nove sinapse. Znači, našom namernom odlukom imamo moć da promenimo anatomiju našeg mozga. Da. I to neće nama poći, naravno, za rukom posle jednog ili dva puta. I naravno da treba i napora i energije uložene. Ali meni je fascinantno da mi svakodnevno imamo mogućnost i moć da menjamo način razmišljanja i anatomiju našeg mozga, ne znam. Jeste. Da, i predivno. I predivno, jako... Što imamo tu odluku, taj choice da biramo. Jako je velika ta moć odluke i jako mi daje neku nadu da možemo da prebrodimo i neke i traume i da neka nova način, da damo sebi neke alternative. Ako smo do sada imali, sad ću da napravim malo digresiju, da ako smo mislili da nas nešto trigeruje, mi imamo bukvalno moć da preusmerimo i da damo sebi novu alternativu razmišljanja na tu neku stvar. Ne znam, meni je to tako fascinantno i nekako jako lijepo. Moć našeg uma. Da, i ako vas zanima ova tema, čitala sam o tome, zove se neuroplasticity ili kao neuroplasticitet na srpskom, ja mislim. Dobro. Tako da možete pročitati. Cool, pogledat ću to. Da. Hvala ti. Nema na čemu. Eto, zahvala sam što smo danas pričali o ovoj temi i ovo nam je treće zasedanje za ovaj podcast. Treća sreća. Jeste. It's okay. Da. Tehnika nije baš bila na našoj strani, ali mi smo je sad prebacili na našu stranu. Tako da želim da vas podsjetim da radite stvari za sebe, da nekako dajete sebi moć da se ojačavate, da držite te ljude koji vas stvarno vide i znaju ko ste, da držite njih stvarno onako tight i usko oko sebe, da se podsjećate da možete da birate ljubav i pozitivnost.
Jeste. I Slažem se. Da razmislite o tome šta je vaša svetla ove nedelje. Obavezno. Jako mi je drago što smo pričale sada. I čujemo se u sljedećoj epizodici. Ćao! Ćao!